A, čuje da se oženio, a? I? Koju si izabrao? Lako je bilo. Znači, ja sam njih sve 4 po redu i zadao im test. I odmah sam prvi pitao, koliko je 2 i 2? Kaže ona, i stopa 4. Ja kontam matematičarka, razumiješ, to je mozak neki. Onda im ja na drugu ista pitanja. Koliko je 2 i 2? Kaže ona, pa nekad može biti 3, nekad 5, može i šta. Vidim ja neki je filozof tu, može mi se dijete baciti, znaš. Onda im ja na ovu treću, isto sve. Koliko je 2 i 2? Kaže ona, Haso, bit će koliko ti kažeš. Ako je 5, bit će 5. Vidim poštena iz one kuće fine, znaš. I tako je to prošlo. Joj, koju si izabrao od te 3? Pa ovu 4. s najvećim sisama.